Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo da li ćemo da ubrzamo spinner sa viskijem, brate. Tu radimo, imamo Ballantines, znači sad ćemo isto kao u nekom od prošlih klipova gdje smo sipovali svakakve gluposti, ulje, VD40 i tako to. Sad ćemo da sipamo viski, brate. Tu ima alkohol, možda alkohol će možda da, nemam pojma šta da uradi, ali da probamo, brate. Da vidimo da li će da ga ubrza. Inače, znači, radimo te testove, to je kao neki serijal koji radimo, kako ubrzavamo spinere, jer mnogo vas je zainteresovano, brate. Znači, dosta vas komentarišete te klipove, brate, lajkujete komentare, znači, jedan komentar je imao, znači, kad je klip imao 1200 lajkova, komentar je imao 300 lajkova, jednu četvrtinu u odnosu na klip, znači, baš dosta, u kojem je taj neki lik predložio da sipamo aceton, alkohol i tako, te gluposti neke, od koji neke ćemo da poslušamo. Evo, pošto nemamo čist alkohol, evo stavit ćemo viski malo, da probamo, brate, mi to da ubrzamo. Sad ćemo opet da ga istestiramo, pošto i on je, spinner je dobar, ispravan, sad ne znam koliko je pohaban, ali radi, evo ga, radi dobro. Sad ćemo, brate, udarimo štopericu, znači, čist, pa onda ćemo s viskim da probamo. Ne, kalkulator ide u pičku, mati. Evo ga štoperica. Pomerimo ovo i krenemo. Ide be kimetak be bate. 10 sekundi za sada. Ali usporavaj, duva mi u ruku, mamumem. Ladi mi ruku, brate, dlan. To isto se ladi kao Charlie kad duva u ruku, brate, onako preko mosta kad ide. 25 sekundi za sad. Gle, pljunuo sam na telefon, brate. To gle odakle. Ovo imam takmičenje za pljuvanje. Pljun udalji. Koliko udalji? 40 sekundi, ajde izgore. 45 izgore, možda i 47-8. Pošto ovako sporo sam prošli klip skapirao da i mnogo se ovo kreće. 47, brate. 47 sekundi je išao ovako čist. Znači bez ičega. Sad ćemo da sipamo, brate, viski. Evo ga, spinner. Stavimo malo skivi. Čekaj. Sad kad rasipam na telefon ovdje, flaša nije baš najpunije, malo pre smo odprednili malo. Evo, sipano je. Vrlo malo, dosta je, to je jako piće. Šalim se, nije uopšte jako, brate. Sad tresem 2 litra, znaš kako. Povraćam 6 puta, brate. Giza me sa crevo česmom povraća. Povraćam i Giza. Dobro, to su gluposti. Podmazali smo ga, brate, sa alkoholom. I krećemo, čekaj još malo da... Aha, eto. Uvala miriše, brate, viskići. Idemo, brate. Opet od nulu. Sad ćemo da piknemo, da vidimo šta će kaže. Rock'em! Nisam ga lepo zavrteo, udario me malo po ruku kad je kretao, tek hoćemo da ponovimo ovaj, ali nego čisto da vidimo koliko će da izgura. Ali nećemo. Koliko biš malo, 42 sekundi, tako nešto biš. Nema ništa ovo kratko, ništa prekinut ćemo odmah, zato što nisam ga lepo zavrteo. Ništa idemo ponovno. Alkohol ga je podmazao, sad ćemo da li ima efekta. Krećemo ovo. Rock'em. Sad je bolje. Da vidimo koliko će da izgura. Ali mi se čini, ne čini mi se kao da će pređe 40 sekunde, 42 koliko. Ne, 47, brate. 47, da. Ne, usporili smo ga za duplo. Jebe mu mater, pa šta će ga više ubrza, be, brate? Gledaj, 45. 45 sekunde, ljudi. Ovo je, bre, 25 koje mi iđeo. Sam ćora, 25, znači ovo 47 bilo, brate. Znači ovo je skoro pa za duplo, brate, usporeno. Šta mu uradio viski, brate? Jebote. To on treba da mu da gorivo, da mu da snagu, brate. Meni daje snagu, brate. Krila mi daje. Letim ko metak. Jebem ga, ništa, u sljedećem klipu ćemo nešto drugo testiramo. Predlažite dole, brate, u komentarima. Da vidimo šta će kažete, da istestiramo nešto drugo, brate, nešto. Na kraju se svi spišemo, vidim šta će bude, brate. Možda će to nešto mu pomogne da malo razgreje. Da ga razlumfa i ko metak
ispadne iz ruke, ode u Niš. Ko zna, brate, šta može da mu padne na pamet. Ljudi, hvala što ste gledali. Subscribe-ujte se na kanal obavezno, brate, da napravimo 500.000. Milion napravimo, što ne, da vidimo koliko možda naguramo. Ma, 5 miliona, subscribe-ujte se da napravimo 5 miliona i brišemo kanal. Šalim se, ne brišemo, poslije imamo 50. Hvala što ste gledali, u narednom klipu, ćao, mnogo sam se raskinjao.